Pozdrav svima ljudi muće ovdje i ljudi dobrodošli u novi klip gdje ćemo otvarati pekove, da ljudi. Da, pitao sam vas na stranicu da li hoćete otvarati još pekova i vi ste rekli da hoćete. Tako imamo ovdje 191.000, te pare sam malo pre pokupio, pobjedio sam Bareta 5-0 u prvom poluvremenu i on je izašao. Kolika pička je izašao i uzeo sam mu 191.000 i Aguera. Tako da, ajmo sad idemo po gold packs, nećemo otvarati one premium packove zato što imamo malo kojica, kada budemo imali više, naravno da ćemo otvarati ove 15.000, ali sad da ne trošimo kojice za džabe, otvarat ćemo od 7.500 i tako da krećemo sve do nule, ljudi moji, otvaramo. Ajmo da vidimo šta ćemo ovdje dobiti, ajde, mora neki jak igrač, mora neki da bude 100 šut, brati, 99 pace, ajmo. Čorluka, neka ženska. Brate, bukvalno svakog igračima. Devri. Svakog igračima. Ja ne mogu da verujem. Sve ćemo to da quickselujemo. I ovako kako nemamo ništa od toga. I idemo ponovo. El Shaarawy, daj mi nekog jakog, brate. Ajde, neki jak igrač. Mora neki da bude, brate, 90 rateovan. Ajmo Robera. Ajde Ribery. Higuain, dobro je. Ali njega već imamo, ali ipak... On će da ide na transfer listu. On je dobar. Oscar. On je Cam, ja ne koristim te, kako se zovu. Ne koristim te formacije gdje imamo Cama, CDM i to, ja samo koristim CM. I right winger, left winger i napadač, jel? Tako da. Ajmo sad da vidimo. Koga ćeš da mi daš, sine moj? Neki jak. Daj mi nekog jako. Matić, može, Matić može. Ok, njega ćemo na transfer listu, njega već imamo, ali Matić, da, može. Santa Cruz, Fletcher, ne, Jones, ništa, brate, Pavić, svi su loši, ali ipak ćemo da ih stavimo, klub, da vidimo što imamo dalje. Ajmo sad, idemo, otvaramo novi pek, ako niste primijetili, ja sam bolestan, tako da izvinite sad ako mi je glas nekako loš, zapušam mi nos, boli me grlo, jedno pričam, ali trudim se. Idemo, neki plavi, ovaj isto kao i odvre space, brate. Ovaj je dobar, ljudi, ovaj nije loš uopšte. Ovaj uopšte nije loš, možemo da ga stavimo Može ga stavimo u klub, jebote. Dobar je ovaj. Može napraviti jednu italijansku ligu, napišite dole u komentarima ako hoćete jednu italijansku ligu. Da sastavimo neki tim jak i da odigramo neku utakmicu s njima. Vi pišite ako hoćete neki najbolji tim, na primjer do 100.000, do 50.000, ja mogu to sastaviti. Robinho i Kameni. Imam njega informa. Ok, njega ćemo na transfer listu i sve ostalo šaljemo u klub, samo zato što imamo ove, Kameni ti u kurac. Ok, idemo dalje, još 150.000 kojica, može da se dobije Alaba, daj mi nekog jakog Alaba. Alaba, idemo, neki jaki igrač, neki od 90 rateovan, ajmo. Gasa, brate, dobio sam crnju. I to je još golmana, brate. 2 golmana u peku, jebote život. Ovo su bukvalno svi loši, pogledajte. Ajde, sad ćemo da ih pošaljemo u klub, pa šta bude. Idemo dalje. Otvare pek, Alaba opet. Možda bude neki, ljudi, ako budemo tačno na 25 ili na 30.000 kojica, ja ću da otvorim jedan od 25.000. Millet. Jao, brate, loš si. Dobro, nije loš, on je dobar kao da. Ali bradi za koga bradi, nije to, šta je? Loši su, brate. Nemamo ništa od toga. Idemo dalje. Alaba opet na peku, ajmo Alaba, brate, daj mi nekog jakog igrača, majke. Ajde, daj mi nekog Robera. Ajmo. Pepe, ali nije onaj pravi Pepe. Dobili smo ove dresove, meni se sviđa ovi dresove. Ovo mi se sviđa. Pepe, ali nije pravi Pepe, ali okej. Ok, može. Sad ću da se ubijem, brać, uskočim kroz prozor, neće me vidjeti više nikad. Majke mi moje.
Znači, daj mi, molim te nekog igrača dobro. Ki? I dobi Tadića. Alo, meni ne treba predsjednik Srbije. Meni treba, u stvari bivši predsjednik Srbije, ali ipak. Šta će mi Tadić? Osvaldo. Suze mi pošle. Ću oplačati. I ne mogu da to mi jedno. Džeko! To je taj rad, bre. I dobili smo Alena. Samo što ovaj ne liči na Alena, ali okej. Džeko je već dobar igrač. Hvala Bogu. Džeko, ideš na transfer listu, sine moj. Ti si već jak igrač. Brate, konačno Džeko je, evo. Dobro je. Daj mi nekog jakog. Molim te, znači, trudim se, brate, da radim decu. Alex. Jo, Bender, najbolji igrač ikada. Dali su mi vanzemaljca u beku. Ljudi, igramo futbal. To je samo za zemlju. Zašto mi dajete fucking vanzemaljca? Tako da, ajmo prvo da otvorimo jedan ovaj. Pa ćemo onaj od 25.000. Ajmo. Daj mi nekog jakog. Sad ako mi ne da nekog igrača dobrog, da ga jebem, bre. Bez zezaš. Dao mi sve zlatne ove trening i ove fitnise, jebote. Dao mi 3 silvera, Blackman. Upravo sam Blackman. Ovo je najbolji ime u cijeloj FIFA. Ovo moramo da uzmemo. Definitivno najskuplji pack u cijeloj FIFA, a to je ovaj od 25.000. Ako ovdje nešto ne dobijemo dobro, ja ću da skočim kroz prozor. Ajde. Sa Kizli. What the fuck, dobio sam Kizlinga. Da, to bi bilo to što se tiče ovoga. Hvala svima što ste pogledali ovaj klip, evo da vidite moj tim koji sam sastavio nov. Znači sada idem na Nemačku ligu, ljudi, oni jemeno dominiraju. Znači dominiraju 5-0 protiv Bareta u prvom poluvremenu. Znači, ovaj i Royce i Robena, ja sam Robena platio 700.000, znači lik ubija koliko je dobar. I tako to, i evo da vidite ko je ovdje. Imamo naravno za svaki slučaj ovog majstora. Eto, samo što se ne slaže sa njima, ali je do jaja lik. Igra ekstra. Naravno drug Messi. I to bi bilo to, ljudi. Hvala svima što ste pogledali klip. Ako jeste ili ako niste, vjerovatno jeste. Ako se sviđa, ostavite like, share, subscribe. Posjetite moj Twitch, da, počeo sam da streamujem, loš kvalitet i sve to, znači posjetite obavezno i tako to. Ljudi, to bi bilo to, mi se vidimo, lajkujte Facebook stranicu i sve ostalo i mi se vidimo sad će klipu.